U pet minuta iza ponoći i to velikim vatrometom ovdje u selu Mladenovcu završen je tradicionalni vidovdanski i memorijalni turnir Zoran Milojević Maradona. Ovogodišnji turnir okupio je 52 ekipe. Bilo je tu i propusta, bilo je tu i nezadovoljstva, ali svakako razloga za zadovoljstvo. Ove godine ima ekipa koalicije Sopot koja je u lepom finalu savladala ekipu STR Malac rezultatom 3-1. Što se tiče onih pojedinačnih nagrada, za najboljeg igrača proglašen je Vojislav Stojanović, za najboljeg golmana Ivan Gajić, dok je najbolji strelac turnira bio Darko Matejić. Sve u svemu, gledali smo odlično finale. Izuzetno zanimljivo je bilo ovih večeri na celomladenovačkom fudbalskom turniru i memorijalnom turniru koji čuva uspomenu na Zorana Milojevića Maradonu. Ono što pleni pažnju, to je uspeh ovih mlađih selekcija, posebno fudbalskog kluba Celtics. I tim povodom razgovaram sa gospodinom Milošem Vojinovićem, trenerom i učiteljem fudbala, moram se tako reći, profesorom fizičkog vaspitanja. Vidimo, beričetno je bilo, puno medalja. Pa mi smo, evo, prvo da se krenemo od početka, mi smo ovde na turniru učestvovali sa pet selekcija, imali smo jednu selekciju 2014. 2015. imali smo ekipu 2013. 2012. i kombinovanu ekipu 2010. 2011. 2015. nam je ekipa koja je sastavljena od 15. 16. i 17. godišta, 2014. je, ajde da kažem, skoro celo 14. selekcija 13. 12. i selekcija 2010. 11. koja je pola-pola, da kažem, bila i ona je u polufinalu, nažalost, zaustavila svoj put. 2012. je večeras igralo finale i osvojilo turnir. 2014. je u finalu, diskutabilnom finalu, izgubilo od ekipe za koju kažu da je večeras bila bolja. I 2013. je isto u grupi završilo takmičenje i 2015. i 16. 17. koji su onako, da kažem, najmlađi i oni su došli ovde da vide kako to izgleda, da one prve fudbalske korake koje mi radimo na treningu, da oni to poprobaju na utakmici i da vide šta znači igranje fudbala. Kako ste zadovoljni samim kvalitetom, eto, rivalima, bilo je i poraza? Pa, ekipe nisu bile loše. Jedina stvar na koju bi se ja osvrnuo samo da je trebalo biti malo bolja provera igrača koji igraju, jer stekao se utisak od većine ovde da su pojedina deca igrala za dve ekipe. Neka deca su igrala iako nisu bila prijavljena, ali to nije pitanje za mene, to je pitanje za organizaciju turnira. Mi smo došli ovde da prezentujemo našu školu fudbala, da pokažemo kakve vrednosti mi gajimo. Sva deca koja nisu bila članovi ekipa koje su ušla u finale, jer medalje su dobijali samo učesnici finala, osvajači prvog i drugog mesta, mi iz škole fudbala Selter smo se potrudili, naravno u dogovoru sa organizatorom turnira, da svako dete dobije svoju medalju i da samim tim, da kažem, ono što je... Sačuva uspomena na ovaj turnir. Tako je, i da svako dete bude nagrađeno za svoj trud. Jer kod nas u školi fudbala Selters mi gajimo zdrave vrednosti i svako dete treba da se trudi, da se bori i da da sve od sebe. Nije bitno da li će da pobedi 5-0, nego ako da sve od sebe, maksimalno se da na terenu, zaslužuje nagradu. U ovom slučaju to su medalje, pošto deci je bitno da dobiju medalju, da bi znali da su bili na tom turniru za par godina kad porastu, onda kad pogledaju, sete se da su ovde bili, možda će kao senior igrati ovde, pa vidjet ćemo. Igor Đurđević je trener u školi fudbala Dive, evo večeras i vi imate razlog za zadovoljstvo, jedno finale, osvojeno finale, ali ajmo malo da rekapituliramo ono što je bilo ovih, boga mi, mesec dana odužio se ovaj turnir. Jeste, odužio se turnir, pa večeras je to finalno veče, prvo naša ekipa igrala sad finalnu utakmicu, 2014. godište, posle utakmice ima još jedan, pa igramo 2010. godište. Međutim, mislim da turnir bi trebalo više, po mom mišljenju, da bude na neki način neko druženje i mislim, ova organizacija bi trebala svi da se potrudimo zajedno, ne mislim tu samo na organizatore da to bude malo bolje i svi znamo da je to tako. Ne bi bilo u redu da ja kažem da je sve super, kad nije, ali mislim da to nije samo problem do organizatora, nego do svih nas. Znači, svi smo možda i greške neke napravili i tako dalje. Uopšte, mislim da u gradu treba više da se obrati pažnja, ako govorimo o fudbalu i o nekim dečacima koji treniraju, više o obuci fudbalera, nego da se insistira na nekom rezultatu, na nekoj tenziji u mlađim selekcijama, deca da imaju
8 godina, 7 i tako dalje. Mislim da je to... Uopšte, kada je u pitanju kvalitet, evo, mi se poznajemo i znam da je iz vaše škole lično vaš rad sa tim futbalerima je urodio plodom, neki su postali i profesionalni futbaleri, neki pravi internacionalnu karijeru. Kakva je situacija sa ovim sadašnjim generacijama? Pa sadašnje generacije, ja to stalno ističem da ima dosta problema oko ovih stvari što se tiče moderne tehnologije, znači telefoni i tako dalje, tako da se deca mnogo slabim motoričkim iskustvom dolaze da treniraju fudbal. To znači da se slabo kreću. Mislim da je to bitno za sve roditelje, da kretanje nije samo za razvoj fizičkih nekih sposobnosti, nego jednostavno da deca i sazrevaju, da kažem, psihički više kada se kreću. To ne kažem samo da treba da se bave fudbalom, nego da više treba da se igraju kao što smo mi se igrali naše generacije, da se više kreću, da se bave sportom, da se druže, a decu, nijedno dete ne možete da naterate da bude profesionalni fudbaler. Znači on će u nekom uzrastu sam da odluči, da, jer kad on vidi da u 15-16 godina kad bude svestan koliko treba da uloži u sebe, onda je to, znači, mnogo igrača je prošlo koji nisu talentovani i mnogo generacija je već prošlo i koliko puta sretnem nekog u gradu, kaže trener, što nisam slušao da budem, prošao je neko ko je bio manje talentovan od mene, ja se tih priča naslušam. Ali nije najvažnije da bude profesionalni fudbaler, najvažnije je da budemo malo, ne znam da kažem, malo zdravije ličnosti, da tako kažem, to bi bilo dobro.